Разбой. Да, минимум метод от нас ведет. Ko je to bio prošle godine? Obično ima neko ko se ponovio. Vi ste, dođite ovo da vas vidim. Ajde, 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 prosite. Nemoj da jednom pogodu. Jednom kopu ste porastu. Deco, kako vam se sviđa ovdje? Super. Ne, da mi je ono. Više mi jako je hvala. Da, da. Ja ovdje radim, skoro 20 godina. Da li deca Srbije imaju nešto da razmisli? Pa ne znam, to mi kažete vi. Vi ste deca Srbije. Verovatno. Vi stariji ne razmišljamo baš to. Koja što je razmišljamo? Četvrti, koja što je razmišljamo? Znači ti ćeš sljedeće godine na studiju, a vi ćeš sljedeće godine u srednju školu. A vi ste osmi srednju školu. A ostale škole, gdje smo imali? Evo i to. To su tvoji koji su srednju sami. No, osmi septembar je tu. Ko nam fali? Dušan Radović, koji ste vi razli? Tehnička. Tehničko. Ima li gimnazija? Samo ti braniš čas gimnazija. Kako vam se sviđa u škole, ali ima neki problem u škole, osim sa nastavnicima koji ima? Drugi problema nema. A vi ste bili u nekom? A dobro, vi školarci ste bili. A u Lane je lišao nekom? Dobro, mnogo ste ove godine tihi, samo ja pričam, ajde pitajte vi nešto, pričajte s tobom. Ja nemam šta. Ja nemam šta. Niko nema. Ne, pa smo čuli kakve razlike između mjeseca, druge, sunca. Ja sam čokoladi sve da prinesem. Svi bili rekao ste na otvorenom muzeu, a? Da. Ili ima nešto što vam se ne sviđa tamo ili se sviđa? Sve sviđa. Sve! A, ste vi bili stariji? Jesmo. I? A na zatvorenom jeste bili? Deseti. Ko je bio na zatvorenom? Ja. Svi? Jel idete preko škole plivanja? Neko djete je iz škola.